Zahvaljujem. Predlog izmene člana Zakona o parničnom postupku koji je pred nama je loš i sporan. Naime, iz vašeg obrazloženja vidi se da vi taj član menjate da biste izašli u susret bankama, odnosno da biste omogućili lakšu trgovinu problematičnim kreditima i da biste omogućili da se na mesto tužioca u nekom parničnom postupku koji je tom prilikom pokrenut, novo pravno lice koje je preuzelo to potraživanje se pojavi kao tužilac bez saglasnosti tuženog. Najpre da vam kažem da je to u direktnoj suprotnosti zakonu o bankama, članu 5 stav 2, koji propisuje da se niko osim banaka ne može baviti davanjem kredita. Možemo se setiti da je i ranije taj član kršen i da smo imali jedan slučaj sa Dajnersom i kada je tužilaštvo godinama utjerivalo dugove za račun private firme Dajners koje neovlašćeno izdavale kreditne kartice. O tome se govorilo u Narodnoj skupštini sa moje strane, čak i neki poslanici vladajuće većine su to iznosili i pre mene, kad nisam bio poslanik. Ako je u toku parnični postupak povodom naplate kredita koje je pokrenula banka, znači naplata kredita je deo kreditnog posla i vi sada praktično omogućavate da u kreditni posao uđe neko ko nije banka i to je kršenje zakona. Ova izmena je sporna zato što smatramo da treba da ostane saglasnost tužioca, jer to što je neko tuženi ne znači da je dužan. Jer to tek treba da se utvrdi u sudskom postupku, sudskom presudom, a ovde je postupak u toku. I ovde se daje mogućnost banci, koja je recimo nekoga tužila i u privrednom sudu gde su sporovi velike vrednosti i velike su takse, proizvela ozbiljne neke troškove i zna da će izgubiti postupak, da prosto prepusti taj dug za mala, navodni dug za mala finansijska sredstva nekom DO-u koji nema neki veliki ulog i na taj način izbegne plaćanje troškova postupka. Ali nije to samo za banke i za javna preduzeća, na primer Infostan ili Parking Service koji su pokrenuli ogromne postupke izvršenja koji su sada pred sudovima i gde postoji sudska praksa koja jasno ukazuje da će oni gubiti te sporove, imaju mogućnost da se izvuku iz toga i da se prebaci to na neki DO koji ima osnivački ulog 1000 dinara i da hiljade građana ne mogu da naplate desetine hiljada dinara svojih troškova koji su dobili pred sudom. To je ozbiljan problem i znate dobro da postoji ovde jedan kartel advokata, direktora banaka, direktora javnih preduzeća koji su na taj način ispumpavali novac i od građana i od samih javnih preduzeća. I ovo je njihova kombinacija. Dalje, dokle se ovoj državi izlazi u susret bankama? Stalno se donose zakoni u korist banaka. Kada će nešto u korist naroda, u korist građana? Ovde zakoni trebaju zbog toga da se donose, a sudovi da rade u interesu građana i da sprovode zakone. Zašto se ne reši slučaj CHF-a? Evropski sud pravde, cela Evropa, svi su to rešili. Evo sad pre par dana i sud u Splitu, ništava i klauzula o švajcarskim francima i ništav je sam ugovor. Jedino kod nas taj problem se ne rešava. I dalje da vas pitam, gospođo ministarka, evo ja sam konstruktivna opozicija, da li vi želite da napunite budžet? Vrhovni kasacioni sud je zauzeo stav da trošak obrade kredita nije dozvoljen, ukoliko banka jasno nije predočila koji je to trošak. Država je uzela milijarde evra kredita u zadnjih 18 godina, gde su troškovi bili od 0,5 do 1%. To su sada sa kamatima desetine miliona evra. Šta radi pravobranilac? Vi predlažete, a vlada postavlja i pravobranioce i njegove zamenike, što oni ne pokrune postupak da obezbede državi novac u budžetu. A da ne pominjem Euribor i Libor. Svugde u tim ugovorima gde se zadužuje država i javna preduzeća, a država je garant, stoji i Euribor i Libor plus kamatna stopa. A imate i odluke Evropske komisije i sudova iz Evropske unije, znači i suda u Londonu, gde su preko 12 milijardi kaznili banke, 12 milijardi evra, i mi možemo da se pozivamo na već te slučajeve. Imamo Societe General koja je davala velike kredite državi. Ona je svugde ugovarala Euribor i Libor. Zašto ih ne tužimo? I evo novca za budžet. A da ne govorimo da za dinarske kredite koje je država uzimala ili javna preduzeća stoji indeksna klauzula u evrima. Znači, to su stotine miliona evra koji mogu da se obezbede u budžet, ali nažalost ne postoji takva volja. Što se tiče izbora sudija i tužilaca kao i zakona o uređenju sudova i lobiranju, ja sam najveći kritičar i u ovoj skupštini u političkom životu srpskog pravosuđa. I stalno sam govorio o problemima, govorio sam i o partijskim uticajima koji nisu mali i koji su karakteristika naročito za 18 godina. Ima jedan veći problem od toga, koji daleko više pogađa građane. To je kriminal i korupcija unutar pravosuđa. To je mnogo gore nego bilo kakav politički uticaj, zato što je daleko šire zahvata. A za nacionalnu bezbednost još opasnije kada na pravosuđe utiče neko s polja.
Mi sada hoćemo i ustavnim amandmanima da izmestimo pravosuđe iz sistema države Srbije praktično, da ga učinimo potpuno neodgovornim nikome nego stranim centrima moći. Da li su faktor moći ambasada SAD, USAID i Soros u pravosuđu? Evo sad ću vam ilustrovati primjerom. Sad smo izabrali nove neke sudije, pa tako u obrazloženju predsjednika Visokog savjeta sudstva za recimo sudiju Oliveru Đurić koja iz prvog prelazi u viši sud, kaže se između ostalog razlozi za izbor da je dva puta 2007. i 2012. organizacije Kancelarije stalnog pravnog savjetnika ambasade SAD u Beogradu i organizaciji programa Open World u SAD-u bila na seminarima i da poznaje engleski jezik. I to je razlog za napredovanje sudije. Ali ću vam reći još jednu drugu stvar kada pričamo o lobiranju. Ovde je jedan stenogram audio snimka koji je mnogo pre vašeg vremena kad ste vi bili ministar vodili tadašnji visoki oficiri CIA, David Rosemer, Bill Jamison i Sean Fitzpatrick sa nekim tadašnjim nosiocima vlasti u Srbiji, gde su objašnjavali kako CIA i američki sudovi sarađuju i kako američki sudovi vole da izlaze u susret CIA. To nije bitno za ovu temu, ja ću o tome te govoriti, ali šta je bitno? Bitno je, znači, da mi imamo situaciju da oni napominju da saradnici CIA neće odgovarati ukoliko CIA stane iza njih, ni za slučajeve trgovine drogom, oružjem ili ubistva. I da li je to sada, mnogo godina kasnije, slučaj sa našim pravosuđem? Evo vam dva primjera. Šta ćemo sa slučajem Momčila Perišića? Zašto se ne završava postupak? Čovjek uhvaćen u špijunaži. I drugi slučaj, suđenje za ubistvo Zoranu Đinđiću. Milan Veruović svedoči da je jedino on i dva službenika američke ambasade su bili prisutni na svim ročištima. Samo njih oni. Zašto američka ambasada je toliko bila zainteresovana za taj slučaj? Očigledno ima razloga. I što se tiče besplatne pravne pomoći, lepo je što ste rekli 1,5 milijardu izdajemo iz budžeta za besplatnu pravnu pomoć, ali bih vam ja postavio jedno drugo pitanje. Zašto je pristup pravdi u Srbiji skup? Izuzetno nam je skup pristup pravdi, nemojte da se lažemo. Imamo takse koje idu od 98.000 dinara, revizija i 400.000 dinara može da bude, ročište 55.000, prigovor na veštačenje 90.000, uveli smo notare i javne izvršitelje. Čemu tolke takse, ljudi? Dajte pristup pravdi svima. Ako može upravni i ustavni sud da budu 700-900 dinara, zašto je privredni sud ili drugi sudovi, zašto su toliko digli takse? Sve to poskupljuje pristup pravdi. Znači, to je pravi problem. A evo vam sredstva kako da obezbedite opet u budžetu da finansirate besplatnu pravnu pomoć. 4,6 milijardi mi svake godine plaćamo za neosnovani pritvor, za nezakonit pritvor, za troškove odbrane. Da li se ikada država ima tu mogućnost regresirala? Da li se ikada država regresirala od nekog sudije i tužioca? 5.000 pritvora godišnje, a 30 jemstava. Pa da li su oni ljudi normalni? Taj sudija, čim tužilac predloži pritvor, on određuje pritvor. Pa gde to ima? Da predloži vešanje, će da vešaju ljudi. Pa posle ukida se. Šta ćemo tad? Znači, zašto se ne regresiramo od tih ljudi? Evo je ovde u Skupštini i Vlada Đukanović i Petar Jović, svaka im čast. Pored mene bili smo protiv izbora Goce Čolić. 535 optužnica je palo ženi. 110 miliona dinara država platila. Znate koliko je ona koštala ovu državu? I ona i dalje, jel te, vodi se kao službenik tužilaštva. To su ozbiljni i realni problemi u pravosuđu koje mi moramo da rešavamo. I za kraj, besplatna pravna pomoć, žao mi je što tu nije ministar Stefanović, i zakon o policiji. Loše je što ste ostavili mogućnost da udruženja građana zastupaju tražioce azila, kao i za manjinske neke grupe. Tu ste izašli Sorosu u susret. Međutim, kad smo kod azila, posjetit ću vas, pre par nedelja ste imali sednicu vlade gde ste ukinuli bezvizni režim sa Iranom. Ta sednica je bila izuzetno brza, dva minuta, stigla direktiva iz Brisela i vi niste znali zašto ste to uradili. Evo, ja ću vam sada reći zašto ste to uradili. Ja ovde imam ekskluzivnu dokumentaciju koju je Stoltenberg pokazao Vučiću. Znači, ovde je dokumentacija o Mojsu, znaće ljudi šta je Mojs, iranska služba. Znači, ljudi su iz Irana, infiltrirali se, dolazili su ovde sa pasošima, pasoši se sklanjaju i infiltriraju se među migrante ili sa srpskim pasošima su prelazili u Evropsku uniju. I to je Stoltenberg pokazao Vučiću i zato ste vi to ekspresno uradili. Ja upozoravam ministra, ja znam da on nema veze sa tim, ministar Stefanović, ali to što ja znam njega neće abolirati od odgovornosti, neka obrati pažnju kako se izdaju pasoši i ako želi, pošto ovo nije za čitanje u Narodnoj skupštini, ja mu mogu pokazati ove materijale ili njemu lično. Hvala.